Osim voćnjaka i ratarskih kultura, u Pirotskom okrugu ima i parcela na kojima se gaji lekovito i aromatično bilje. Najveći zasad je nadomak crvene reke. U okrugu se sporadično gaji neven, lavanda, matičnjak, beli slez, divlji origano, bosiljak. I gajanje ovih kultura je zahtevno. Neophodna je i ručna obrada zasada. Pre gajanja, pošto opet kažem da je zahtevna ipak ta proizvodnja, treba da imaju ugoverenu proizvodnju sa nekim od otkupljivača, da znaju ako su posadili bosiljak, da će taj bosiljak biti i otkupljen i plaćen. Velika je problem radne snake. Međuredna obrada znači, može da se odradi i kultivatorima i mašinski, međutim, između redova što se tiče korova, obično se ručno uklanjaju jer uh, izbjegava se upotreba hemijskih sredstava u lekovitom bilju i u gajanju lekovitog bilja, pa samim tim i proizvodnja je otežana zbog uh, ručne obrade. Osim čajeva, lekovito i aromatično bilje koristi se i za proizvodnju različitih etarskih ulja. Svaka vrsta lekovitog bilja zahteva posebne uslove i gajanja zemljišta, ekspozicije terena, uh, uopšte uh, pojedine biljke, naravno treba da napomenem da su plodnije zemljišta pogodne za biljke gde se razvijaju donji, znači korenovi sistemi, gde se uzimaju koreni kao lekovita uh, uh, sredstva i uh, tu treba da je zemlja mnogo kvalitetnija. Dok nadzimni deo biljke herba može da budu i uh, recimo zemljišta šeste, sedme klase. Zato onima koji žele da gaje lekovito bilje, stručnjaci preformiranja zasada preporučuju agrohemijsku analizu zemljišta i konsultacije oko vrste koje će se gajiti.